Šta si to uradio? Bio je Stampedo. Hteo je da me spasi. Pregazili su ga. Nisam hteo da bude ovako. Naravno. Pa naravno. Ko bi mogao da poželi da se nešto ovako tragično desi? Ali kralj je mrtav. Da nije bilo tebe, on bi bio živ. Šta će mama da ti kaže? Pa šta da radim? Beži, Simba. Beži. Idi odavde i ne vraćaj se. Ubijte ga. Eno ga! Pa drž ga! Nije mi ni na kraj pameti. Neću da prođem kao ti, kaktus soguzi. Jesi normalan? Moramo da dovršimo posao. Ma, u pustinji će sigurno umreti. A ako se vrati, ubićemo ga. Da! Jesi čuo? Ako se ikad vratiš, ubićemo te! Mufasina smrt je užasna tragedija. Ali smrt Simbe, koji je tek zakoračio u život, za mene je veliki lični gubitak. Zbog toga teška srce preuzimam presto. Izdignut ćemo se iz pepela ove tragedije i zakoračit ćemo u potpuno novu eru u kojoj će lavovi i hijene živeti zajedno i stvarati veličanstvenu budućnost. Obožavam ovo lešenje lešinara. Upali svaki put. Ej, Timone, dođi da vidiš. Mislim da je još živ. Da vidimo ko nam je to. Čoveče, to je lav. Beži, Pumba, pokret. Ej, Timone, pa to je samo mali lav. Pogledaj ga. Baš je meden i nema nikoga. Da ga zadržimo. Pumba, jesi li lud? Hoćeš da zadržimo lava? Lavovi se hrane nama. Ovo je baš mali. Ali on će porasti. Biće na našoj strani. Nikad nisam čuo ništa gluplje. I bit će na... Hej, znam. Biće na našoj strani. Uopšte ne bi bilo loše da imamo lava pored sebe. Zadržat ćemo ga. Naravno. Ko je mozak ove ekipe? To ti kažem. Čoveče, skuvao sam se. Hajde da se sklonimo negde u hlad.